Verovali ili ne, suđenje Zoranu Marjanoviću se bliži kraju. Ostalo je da tužilaštvo i odbrana saopšte završne reči. Kakve su šanse da optuženi bude osuđeni i da li će u slučaju oslobađajuće presude biti tražen drugi ubica, zbog čega ovaj slučaj traje 6 godina i zbog čega su mediji od ove tragedije često pravili reality i o tome razgovaram sa Božidarom Spasićem, nekadašnjim operativcem službe državne bezbednosti i Ljiljanom Keković, novinarkom Crne hronike sa portala 24/7. Dobro jutro i vama u studiju. Dobro jutro i vama, Božidare, koji nam se javljate putem videolinka. Da se čujemo dobro, da proverimo odmah na početku. Dobro jutro, Bojana. Čujem vas odlično. Gledam od jutra vaš program. Toliko obilje velikih informacija da sam veoma, veoma informisan od jutros. I pozdrav za Ljilju, moju staru drugaricu. Hvala. Mnogo drago mi je da to čujem. Evo da krenemo od toga. Vi ste više puta izjavili da ne verujete da je Zoran Marjanović mogao sam da izvrši krivično delo ubistva. Kako vi presudu sada očekujete i uopšte, dakle, kako smo došli do toga da ovoliko dugo, evo 6 godina traje ovaj slučaj, a bilo je najavljivano kada se to desilo da ćemo vrlo brzo saznati koji ubica, šta od početka nije dobro? I da li je ovo savršeno ubistvo koje bi trebalo da ne postoji? Savršen zločin? Pa ovo, da, ovo ubistvo Jelene Marjanović je, verovatno će ući u neke kriminološke knjige gde će studenti, budući operativci, istražitelji moći da vide kako se radi i da li se dobro radi na određenim predmetima. Ono što bih ja odmah skrenuo pažnju tebi, Bojana, jeste da dok mi ovo sada pričamo, ubica nas gleda. I to da bude jasno. Kogoda je ubica, dakle, ili onaj ko je optužen ili neko ko je uspeo da tako vešto prikrije tragove, on gleda svaku informaciju o tome šta se dogodilo, kako se dogodilo, da li negde postoji neka rupa gde može on da bude otkriven. I tako da to je slučaj koji evo sa našom publikom, sa novinarima, sa vama, sa televizije i ubica 6 godina već prati šta se događa, o čemu mi pričamo. Kada govorimo o tome zašto ovo traje 6 godina, ja bih rekao da u samom startu čini mi se da nije dobro urađen ni uviđaj, nije dobro ozbiljno shvaćena kompletna situacija. Bilo je tu tih promašenja Zorana Marjanovića, puštanja Zorana Marjanovića, razno raznih drugih špekulacija. I kad uđete u takve nešto što ne daje punu ozbiljnost istrage, vi onda skupljate dokaze koji su posredni. Meni, recimo, posebno su padali ti dokazi o tome da je zemlja koja je nađena na jednim pantalonama slična zemlji koja je nađena pored tog mesta i tako dalje. To su nemoguće misije u toj forenzici da se izvrše. I još jedan odgovor na tvoje pitanje, Bojana. Šta očekujem? Naravno da ovo je vrlo ozbiljna optužnica. Zoran je optužen za teško ubistvo. Tužilac je izneo obilje dokaza. Odbrana se branila kako je umela, tako da vrlo teško, verujem, vrlo teško neko može proceniti šta će sudija doneti i kako će sudija doneti. A da li je ovo, na osnovu vašeg iskustva, kada posmatrate i pratite ovaj slučaj, da li je ovo savršeni zločin ili je samo od početka loše vođena istraga? Dakle, šta je, u čemu je tajna? Svako, Bojana, će vam reći da ne postoji savršen zločin. Dakle, loše vođena istraga. Tako, i nakon 50 godina vi ste u stanju, vi ste videli, imali smo neke slučajeve, Ljilja o tome isto piše često, mi smo imali slučaj da se otkrije ubica posle 30 godina i tako dalje. Ovde je apsolutno loše uređena istraga, naprosto istraga je vođena od strane policije i tužilaštva u jednom pravcu, i u jednom momentu su se uključile štampa, mediji koji su vodili svoju istragu i vi ste sad morali da prolazite između te dve istrage i mislim da smo se tu mi negde kao javnost izgubili, ali tužilac nije ništa pogrešio što je napisao ovako veliku optužnicu. Njegova je stvar da odbrani ovu optužnicu.
Da, i uključili su se tu i mnogi privatni detektivi, forenzičari, dakle, i bilo je tu i raznoraznih teorija o tome da je reč o nekom moćnom muškarcu, zato se ni ne zna i neće nikad saznati ko je zapravo ubica. Ono što uvek kažu da je najvažnije prvo shvatiti, odnosno pronaći kada govorimo o ovakvim zločinima, je motiv. Imamo mi motiv? Pa iskreno, evo ja sve ove godine pokušavam da shvatim koji je motiv Zorana Marjanovića da ubije Jelenu i ne mogu da ga nađem. Pre svega, on je bio mnogo uspešniji u svom poslu od nje. Dakle, od nje je tek trebao da napravi neku ozbiljnu estradnu umetnicu. Ja ne vidim motiv. Sad, vi pitate ovde da govorite o savršenom zločinu. Da. Niti postoji savršen zločin, a istraga kako je vođena, mislim da nije ni toliko loše vođena istraga koliko je bio jak medijski spin. Iz nekog razloga su mediji preuzeli ulogu i to mislim vrlo koordinisano sa nekim iz policije. Dugi period. I to je onda uticalo na tog suđenja, je li tako? Pa na tog suđenja mislim da nije uticalo jer ovdje imamo jednu, mislim, jako bitnu stvar, evo, složit će se i Boža. Veštak je neki dan rekao da na garderobi Zorana Marjanovića nema tragova krvi Jelene Marjanovića. I taj nalaz je... To je veštak Dušan Keckarević. Jeste, a biološki nalaz je urađen mnogo ranije. Ja mislim da sam ja pre 4 godine objavila taj biološki nalaz da na njegovoj garderobi nema tragova krvi, što je veoma jak dokaz na sudu. A s druge strane ima tragova blata i to su postojale, da li su blicove fotografije koje su takođe bile kao neki dokazni materijal na sudu, dakle gde je veštačenjem utvrđeno da se ono podudara sa blatom na mestu zločina. Šta je sa tim blatom? Pa verovatno je čovjek, pretpostavljam, u potrazi onog dana kad je ona nestala, da mu je to isto blato ostalo na patikama. Međutim, tu jedna stvar je bitna. I to, Bože zna, policija ima svoje metode da i policija i tužilaštvo, pod znacima navoda, da slome nekoga. I svo vreme je, kad nisu mogli Zorana da slome, da mu iznude priznanje, onda je pritisak prebačen na njegovu porodicu. I onda ja mislim da je u jednom momentu svima i zasmetalo što se ta porodica drži tako... Tako jedinstveno, to je smetalo najviše medijima koji su ih posle razvukli, pa čak i njegovog maloletnog sina u to vreme su optuživali da je ubio maćehu i tako dalje. Gospodine Spasiću, evo, dakle, pomenuli smo i blato na pantalonama. Sa druge strane, ne postoje tragovi krvi prema tome šta je rekao veštak, ali je sa takođe druge strane pronađeni su tragovi Jelenine krvi u njihovom porodičnom automobilu i odbrana tvrdi da se ona povredila u autu. Postoje fotografije. Da, da, i fotografije da se to dogodilo nekoliko dana ranije. Da li je ovo blato, je li to dokaz? Nije dokaz i uopšte, dakle, šta se po vama desilo tog dana? Na osnovu svega ovoga što smo mi mogli da čujemo i svih ovih dokaza, iskaza, imate li vi to u glavi kada razmišljate o tome, tu rekonstrukciju? Mene su slučajno uvukli u cijel taj slučaj, vaše kolege koje su me sutra dan, dakle, nakon ubistva, nije prošlo ni par sati, zamolile da sa jednom televizijskom ekipom odem na lice mesta i da mi tamo to komentarišemo. Ja sam rekao da ja ne bih volio nikad da budem na tom mestu. Zato što je to mesto tako kako jeste, ono je pusto, prazno, gotovo da ne možete da verujete da neka osoba želi da tu sama trči i tako dalje. To su ovako neke observacije odmah bile. Ono što je interesantno, Ljilja i ja smo od početka bili u tom predmetu, upravo komentarisući ga svako sa svoje strane. Ona je veoma profesionalna novinar i zna koliko smo imali napada kada učestvujemo u nekoj emisiji i pokušavamo da razložimo i da kažemo ovi dokazi koji postoje i običnom čoveku, dakle ne ekspertu, ničemu, neće doneti dobro. Dakle, policija je fantastično radila svoj posao, ona je skupila svaki kamenčić, ali ona nije očito
pokupila ono što je trebalo i nije mogla od Zorana da dobije to što jeste. Sticajem okolnosti, na zahtev tvojih kolega Bojana, ja sam stupio u kontakt sa ocem, pokojnim Vladom Marjanovićem. Oni su insistirali, tvoje kolege, da ja njega nagovorim da on da neki intervju. Ono, kad je počelo razvlačenje porodice i tako dalje. Ja sam imao nekih informacija od njega tako što smo uveče razgovarali par puta telefonom. I on je stalno vikao, jer vidite, gospodine Božo, šta su mi uradili od porodice. Onda je bilo ono uznemiravanje, ako se sećate, već i to postoji neki treći faktor u ovom slučaju. Uznemiravanje porodice, treba oduzeti malu Janu, dakle, dete Zorana i ove pevačice, oduzeti od oca, jer on nije podoban da čuva dete, tako da je. Tako da mnogo tih stvari se tu okupilo oko tog slučaja. Publika se, dokona srpska publika se, rekao bi, zabavljala, a mi smo imali trenutno 1.000.000 detektiva, koje si ti malo pre spomenula, u Srbiji, koji su svi znali šta je. Tako da jedan, ja sam imao nekoliko tih privatnih detektiva na Facebooku kao prijatelje i onda pročitam kad on, jedan detektiv koji stalno ističe da je detektiv, kaže, ovaj, ja sam definitivno zaključio da je Zoran Marjanović ubio Jelenu, ali ništa drugo sem toga nije rekao. Tako da tu su bile izjave neodgovorne, ali to nije smetalo tužiocu da napiše veoma ozbiljnu optužnicu i mi možemo ovde sa lakoćem o tome da razgovaramo sada, ali Zoranu svakako nije prijatno sa tom optužnicom na leđima. A kada govorimo o motivu, slažete li se sa koleginicom Keković? Dakle, da ne... Ja se sve slažem. I on se sve slažem, jer ona odlično radi taj svoj posao i ona je ušla u predmet, kažem, zajedno smo se bucali po tim emisijama i ovo, ono, motiv pre svega u pravu je kad vi sagledate da li tu postojala neka ljubomora i tako dalje. Ja sam često probao da vidim da nije motiv u drugom nekom, u ljudskoj ljubomorni. Znate, ne oko posta, ne oko ovoga. Imali smo, recimo, evo jedan pikanterija iz tih stvari koje sam ja čuo od oca, recimo, da je Zoran jeste bio ljubomoran na nju, znate, u smislu, recimo, ona je pevala u tom restoranu Košuta, je tako, ono, na ulazu u Košutnja, gore kad se ide, i on je svako večer sedeo za stolom tu gde ona pevala. Tako da, ona je bila, ali ja sam to posle objasnio i rekao, voli svoju ženu, drugo zna kakav je uloga i položaj tih kafanskih pevačica u pogledu bacivanja i svega. Tako da ja nisam pronašao ni jedan jedini motiv koji bi me naterao da poverujem da je Zoran Marjanović ubica. Ali da li postoji eventualno koji bi bio motiv da je to neko drugi uradio, to bi možda delovalo negde... Bojana, taj koji je to uradio, ona sada gleda. Da. Jasno mi je. Ono što se takođe, o čemu se takođe pričalo, jeste i ovaj snimak koji je i pušten skoro ka trenutak kada Zoran Marjanović prijavljuje nestanak svoje supruge policiji. Vi ste to slušali. Kakav je vaš utisak? Pominjalo se da li je policija dobro odreagovala u toj situaciji? Tumačilo se kako je on zvučao? Dakle, jesu li to sve neki dokazi? Verovatno policiju zove i stotine ljudi dnevno i ono što smo čuli, ajde, bilo je dosta neprijatno i dvosmisleno je ona operatorka rekla kao, eto, nema mu žene dva sata pa je digao frku i tako dalje. Dakle, sve je to normalno i sve je to ljudski. Ljudi su komentarisali svaku njegovu reč u tom razgovoru. Evo, ja ću vam reći, meni sin kad je bio mali izašao iz kuće i nestao je 20 minuta. I ja sam isto tako panično zvala policiju. Mislim, kad bi neko pustio taj razgovor, mislio bi da sam ja luda, razumete? Da, da. Dakle, to su neke situacije gde čovjek ne može da se kontroliše i gde, a ovde mi u javnost pustimo i sad svako komentariše kako on rekao ovo, kako je operatorka rekla. Mi imamo tu zakonsku proceduru da 24 sata tek nakon nestanka u stvari počinje, kreće potraga. Da, nadamo se da će se to promeniti, da. Ali da li je to što je 2018. godine pušten da se brani sa slobode, da li to govori o tome kakva bi presuda mogla da bude? Iako je optužen za teško ubistvo, vraćeno mu je starateljstvo nad detetom. Dobro, dakle, neko je procenio da je on sposoban da se brine o tom detetu. Iako je po meni te pretnje da će mu oduzeti dete, to je isto bila vrsta pritiska da se iznudi priznanje.
da ga slome. Da. Pa dobro, evo, kakvu presudu i kakav epilog očekujete, gospodine Spasiću? Svi ćemo očekivati, mada je taj slučaj ovako malo i zastareo. Bilo je mnogo drugih ubistava u ovoj zemlji koja su interesantna, isto tako sa aspekta i medija. Međutim, ja kad bih lično, ja nisam sudija, dakle, niti možemo vršiti sada pritisak na njega, ali presuditi ovakav slučaj svakako podrazumeva, ako smo sada već ušli u šestu godinu, da će se, ako ga osude, žalit će se advokati, pa eto ti još jedan put, još jedno tri godine žalbenog postupka i tako dalje. Opet, ako ga ne sude, javnost će se podeliti na dva dela. Pustili su ubicu, nisu osudili ubicu i tako dalje. Mi smo živi, bili svedoci da su nas u programima kojima smo učestvovali razno razni zvali i rekli vi branite ubicu, bez da imaju ikakvog osnova, nego imaju osjećaj. Ne možete osuditi čoveka, što kažete, evo sad ste pričali slučaj na telefonskog razgovora, ko zna kako se vi ponašate i paničite i tako dalje. Prema tome, kakvu presudu očekujem? Očekujem pravednu presudu. Da. A u slučaju da Marjanović bude oslobođen i ovim drugostepenim postupkom, da li će nadležni i dalje tražiti ko je ubica? I kako bi to, koliko je to moguće, evo, posle šest godina? Pa to su interesantne, to su te kriminalističke stvari. Predmet će verovatno ostati otvoren, ali dalji tok istrage neće postojati, sem ako se u nekom doglednom vremenu ne pojavi neki svedok koji do sada nije bio dostupan ni na kakav način da bi izneo neku činjenicu koja je jača od ovih činjenica s kojima raspolaže tužilac. Dakle, ja lično mislim da neće biti nikakve istrage. Da. Ostaće kao slučaj koji će jednog dana biti rešen. A šta treba da se desi da bude rešen? Evo, pošto je Bože rekao da nas ubica gleda kogod daje. Mislim da ova situacija odgovara i tom ubici i odgovara i tužilaštvu i svima. Zoran Marjanović, ako bude osuđen, dobit će maksimalnu kaznu zatvora. 40 godina. Jeste, ako bude oslobođen, ostaće u vazduhu to da je on, što kaže Boža, puštena slova, podelit će se javnost, reći će da je pravosuđe potkupljivo, da je pušten ubica, a u stvari taj neko ko nas gleda, njemu najviše odgovara ova situacija. Šta je vama u celom ovom slučaju? Šta fali? Šta je najveća greška, rupa? Gde je vidite? Najveći propust je, mislim, to što se prepustilo medijima, ali opet kažem, nisu to mediji samostalno uradili, to je uradio neko iz policije koji usmeravaju istragu u tom smeru kako su mediji objavljivali. Mislim da je to spaljivanje na lomači ljudi najstrašnija stvar, jer Zoran Marjanović, da li bio kriv ili ne bio kriv, njegov život je upropašten zahvaljujući medijima. Kad smo kod medija, evo za kraj, zbog brojnih tekstova na račun Zorana i njegove porodice, advokati njegovi su počeli da tuže novinare. Jeste vi na tom spisku? Nisam. Niste? Nisam. Znate nekog vašeg kolegu? Pa znam, ali mislim da su oni odustali od tužbi, s tim što je napravljen neki dogovor da puštaju tekstove ipak utemeljene na nekim dokazima. Dobro, mnogo vam hvala. Hvala i vama, gospodine Spasiću, što ste se uključili u naš jutarnji program. Nastavite da nas gledate. Hvala još jedan. Hvala, Bojana. Nastavljam da vidim šta se događa. Prijatno.